Došao sam u Beograd da bi čuo Miloševo predavanje, jer je čovek stvarno pun znanja, podelio je mnoge stvari koje će mi pomoći u nekim projektima koje imam vezano za putovanja. Najviše me zanimalo YouTube, da što želim nešto svoje da pokrenem. Imao sam već neki par failova, ali Miloš mi sad neke smernice dao, tako da ja dočekam da dođe kući da pokrenem, da primenim ovo znanje. Miloš odličan kao i uvek, mislim da nam je iskreno falilo malo njegovih predavanja. Pregršt korisnih informacija i ekskluzivnih informacija. Kvalitetno i opširno predavanje sa puno korisnih informacija. Dobio sam daleko više nego što sam očekivao. Naročito me interesovalo predavanje o YouTube-u. Miloš sipa znanje lopatom. Čast mi je bila biti na prvom seminaru Pasivna zarada.